Dobar dan svima. Želim da se zahvalim svim novinarima koji su danas došli na konferenciju za medije Stranke slobode i pravde. Ja sam Dejan Bulatović, potpredsednik stranke. Dakle, danas je jedan vrlo specifičan dan kada je poljoprivreda u pitanju, a baš zato što je danas, kao što ste mogli da vidite iz sredstava javnog informisanja, Aleksandar Vučić, predsednik države, je bio kod mene u Sremu, posetio jedno poljoprivredno gazdinstvo, na tom poljoprivrednom gazdinstvu razgovarao o problemima u poljoprivredi, gde je jasno stavio do znanja da nema problema u poljoprivredi, da je sasvim okej situacija kada je poljoprivredno pitanje u Srbiji. Ono što on nije uradio jeste, mogao je da navrati kod mene, ja sam isto u Sremu, mogao je da navrati do Batrovaca, da čuje u mom selu kakva je situacija kada je u pitanju poljoprivreda, posebno stočarstvo. Recimo, kad je bio u Sremu, on je čovjek razgovarao tamo o duvanu i nekim tim poljoprivrednim proizvodima, a nije pitao kako stoji stvari sa kukuruzom, kako stoji stvari sa pšenicom, kako stoje stvari u stočarstvu, posebno u govedarstvu, u svinjogojstvu. I ono što smo više puta rekli, evo sad na kraju godine još jedan put da ponovimo, ljudi, srpska poljoprivreda je pred pucanjem. Nama se poljoprivreda totalno gasi. Mi na godinu ne znamo kako ćemo, koji ćemo fond imati, stočarski fond svinja, goveda, situacija je mnogo loša, dramatična. Danas je cena svinja u padu, svakog dana, poslednjih nekoliko meseci, beleži se pad, nema nikakve koristi za poljoprivrednike i o tome je trebao predsednik države kada već nemamo ministra poljoprivrede koji nije bio sa njim zajedno tamo u Golubincima u Sremskoj opštini, nije bilo ni ministra za selo, nije bilo nikog, samo on čovjek je pričao o tome. Dakle, mi smo inače u poslednjih nekoliko meseci tražili adresu na koju možemo da se obratimo, a kada je poljoprivreda u pitanju. Ovaj danas dan je nama otkrio tu adresu, adresa za poljoprivredu, za selo, za sve je Aleksandar Vučić, predsednik države, koji se bavi očigledno time, ali naravno ne na način kako bi to trebalo da se radi. Mi imamo situaciju da ministar pre nekoliko meseci je rekao da će Srbija od kukuruza ove godine imati zaradu $1 milijardu. I mi pitamo, a gde su sad te pare? Zašto te pare ne podelite poljoprivredu? Zašto ne pomognete poljoprivredu? Posebno u ovim danima kada imamo pandemiju virusa, kada je strašno teška situacija, nema ništa od toga. I ono što je vrlo interesantno, govorili smo i o tome kako treba spasavati to selo. Oni su raspisali konkurs, rekli su da se prijavilo 5.500 ljudi, mladih poljoprivrednika, da konkurišu, da dobiju ta sredstva od ministarstva. Mi smo dobili informaciju da su onda oni samo 2.500 ljudi je prošlo na tom konkursu, pa kada smo mi malo celu situaciju uzdrmali, pričali o tome u našim lajvovima stranačkim, oni su proširili još sa 500 na 3.000. A mi pitamo šta je sa onim drugim koji su do 5.500. Zašto niste našli sredstvo da pomognete i tim mladim poljoprivrednicima, svim koji su se javili na tom konkursu, koji ispunjavaju uslove konkursa, zašto pare nije obezbedila države i zašto o tome nije pričao predsednik države danas u Golubincima? Zašto on to radi, a nije kompetentan? I kao što mnoge stvari u ovoj zemlji radi, a nije kompetentan, to je pitanje za njega i vas, medije, da probate da istražite tu stvar. Dakle, da zna cela Srbija i svi paori u zemlji Srbiji, da je adresa za poljoprivredu i za selo Aleksandar Vučić, i jedini je on, očigledno, kada je vlast u pitanju, kompetentan da daje odgovore kada je u pitanju i poljoprivreda i selo i sve ono što je vezano za te dve oblasti. Dakle, dragi prijatelji, i pored svega ovoga, vi danas vidite da kada mi postavimo pitanje ovde u medijima, imate Simu Spasića, megafona Vučićevog,
koga šalju redovno na ove konferencije, kako se ne bi čula pitanja o poljoprivredi, kako ne bismo mogli postaviti pitanja goveda, svinjogojstva, generalno poljoprivrede u Srbiji, to je suština. Oni ne žele da se o tome govore. Zato njega šalju da on sprečava na njegov način, ali naravno neće to uspjeti. Ovo što on sada radi, to je nemoć ove vlasti. To je samo dokazuje da govorimo istinu, a istina je da poljoprivreda u Srbiji je pred uništenjem. Ovo sad kažemo i kažem pred krajem ove godine, poljoprivreda je pred uništenjem i imamo jednu tešku situaciju. I ne želim zato da se bavim ovim čovekom. Neću više ni jedne sekunde da uputim vremena ovom čoveku. Neka ova konferencija bude zabeležena, ja bih zamolio vas i medije, samo u smislu poljoprivreda nam je u opasnosti, pred pucanjem, pred uništenjem, i jedini mogući izlaz za poljoprivrednike će biti po njima da se zaposle u fabrike, da motaju kablove, a zemlju našu koju obrađujemo u Srbiji da obrađuju stranci tako što je prodaju pod najnižim mogućim cenama. Ono što su paori u Srbiji plaćali pre nekoliko godina, dakle tri puta više nego što je sada država Srbija iznajmila ili prodala arapskim firmama i drugim strancima koji kupuju tu zemlju. Dakle, molim vas, samo time da se bavimo. Nemojmo se baviti ovakvim stvarima, ovakvim podmetačinama. Neka ide ova vest sa ove konferencije. Dakle, nastavit ćemo našu borbu. Pobedit će pravda, pobedit će sloboda. Srpski paor će ponovo zaista zablistati u zemlji Srbiji i moći će se ponositi onim čime radi i biti ponosan za ono što radi, zarađuje sa svojih 10 prstiju. To je budućnost Srbije, to je temelj Srbije. Jedan od najvažnijih temelja, kada budemo imali jaku poljoprivredu i država Srbija će biti jaka, kada bude država poštovala poljoprivrednike tako što će da im uplaćuje redovno subvencije, tako što će podići te subvencije, vratiti ih na 12.000 po hektaru, kada budemo imali konkurse redovne i na tim konkursima da pobeđuje omladina, mladi poljoprivrednici, sela da se dižu, to je Srbija. Sa srpskom jabukom, srpskom šargarepom, sa srpskim krompirom, sa srpskim kukuruzom, srpskim mesom koji ćemo mi izvoziti, a ne da oni uvoze meso koje mi ovde proizvodimo i onda ga daju buzašto i na taj način uništavaju srpsku poljoprivredu. Evo toliko za ovu konferenciju današnju. Dakle, zaista, ovo je krajnji moment da razumemo. Pozivam sve građane da razumu ovu temu i da svi zajedno pokrenemo jednu novu priču, novu energiju za promenu u ovoj zemlji, promenu sistema, a kada je pitanje o poljoprivredi. Hvala vam puno. Imate pitanje, naravno. Gospodine Bulatoviću, prema informacijama Uprave za agrarna davanja, prosek u srpnju 2019. godini dobio 120 evra subvencije po hektaru. Ali to dovoljno, da li mislite da ima dovoljno novca da se to poveća u srpnju? Naravno, to nije dovoljno. Oni su smanjili ta sredstva još iz 2012. godine. Ta sredstva su smanjene i o tome smo govorili više puta. Ovo što su sad oni sa tim novim merama potpuno je nezadovoljavajuće. I to nije pomoć, prava pomoć koju očekuje srpski poljoprivrednik. Dakle, mora pomoć biti mnogo veća, para u budžetu ima, one se mogu naći, ako ništa pre, bar od tih 1 milijardu evra koje je ministar najavio da je Srbija dobila od prodaje kukuruza i izvoza kukuruza, hajde deo para, veći deo tog para su uložili u poljoprivredu. Jel imate možda još neka pitanja? Gospodine Bulatoviću, izvolite. Koji segment poljoprivrede je po vama najugroženiji? Je to povrtarstvo, voćarstvo, stočarstvo, proizvodnja žitarica? Jasno mi je pitanje. Generalno, cela je poljoprivreda ugrožena. Ali najugroženije u ovom trenutku je svakako stočarstvo. Dakle, a kad kažemo stočarstvo, najpre mislim na govedarstvo koje je potpuno, evo sad već na izmaku, i sad imamo i svinjogojstvo koje je takođe u sličnoj situaciji. To je sada najdrastičniji problem u poljoprivredi, ali isto moram da kažem, i ratari nisu u mnogo boljoj situaciji, jer evo na proleće krećemo sa setvom i kukuruza i svih tih setvenih, kažem, proizvoda. Imaćemo užasne probleme, jer gorivo je skupo, nemamo subvencije, ono se gorivo bez akciza.
nemamo đubre koje je jeftino i ono što je najstrašnije, vi imate da je setveni materijal poskupio, da je đubre veštačko poskupilo, sve ona hemija koja to prati je poskupilo i to je ono što je zaista otežavajuća okolnost u poljoprivredi i to što čeka na proleće u seti srpsku palmu. Može li uopšte srpski poljoprivrednik da se meri sa evropskim, kad se zna kolike su subvencije evropskom farmeru, koje iznose i po nekoliko stotina evra? Ma kakvi, kada pogledate samo u Sloveniji koliko se ulaže, ako hoćete Crnu Goru uzmite kao primer. Crna Gora koja je, zaista ne može se poredi sa Srbijom, ona ima daleko veća ulaganja u poljoprivredu, da ne govorimo o Makedoniji, da ne govorimo o Albaniji, videli ste da je Albanija napravila čak da su lideri u proizvodnji paradajza, to je stala država iza toga. Došli smo do toga da mi uvozimo paradajz iz Albanije, a da paradajz u Leskovcu koji se proizvodi, mi bacamo, tačno naši paori bacaju u kanale. To je proizvod takve politike. To je politika koju zastupa Srpska napredna stranka. Dakle, kada je poljoprivreda u pitanju, minus, apsolutni minus, i ja se nadam da će paori zaista znati u budućnosti, kada bude jednog dana i normalno glasanje, kada bude demokratski izbori, da će paori znati kako će kazniti ovu vlast za ovako nešto i da će zaista od toga i sve i zavisiti. To je već svima jasno. Hvala.